uključio sam. Lupi mi ono. Yes. Super. Kako si dobar pas. I like it. I like it like that, bro. Ja ću ja kažem danas samo u tu novke, ti brate tamo mahni. I posle toga ću da ti sharem screen za tier list. I danas sa mnom tu moj brat Novke. Ćao Novke. Ćao ćao brate, šta se radi? Evo brate, rešio sam danas da s tobom popričamo o mapama. Vidimo koje su dobre, koje su loše i ostalo. Da ja mislim da si ti spreman, a? Brate, našao si pogrešnu osobu koju ćeš da pitaš koje su mape dobre. Ja, ja mislim da sam našao savršeno. Ti znaš ove, ove mape community, ja znam ove dobro, pa ćemo da prodiskutujemo to malo, a? U to ne zalazim, upravo si. Pa to ti kažem, brate. Bravo, evo sad ću ja tebi da sharem screen. Izvoli. Jel vidiš sve? Sve vidim. A današnji sponsor videa je Market.csgo. Market.csgo je najveći zapadni peer-to-peer marketplace sa preko 100.000 tradova dnevno. Dnevno, znate vi koliko je to? Kupujete i prodajete direktno od drugih korisnika, što znači da su cene mnogo bolje nego na drugim sajtovi. Kao što vidite ovdje na sajtu imate opciju i cheaper than on Steam. I kad kliknete na neki skin, daje vam grafički prikaz po kojoj se ceni taj skin prodavao u prošlosti. Također imate i MarketUp klijent na koji se ulogujete i koji garantuje 100% sigurne trejdove. Trejdovi se sami kreiraju pa je vaše samo da potvrdite na Steam Guardu. Prosto i jednostavno. Evo i ja ću da stavim neki skin čisto da vidite kako je lako da se to proda. Imate mnoštvo depoziti, withdrawal opcije uključujući i tradicionalne metode kao što su banka, GPay, Apple Pay, ali naravno i kripto. Ono što je također dobro kod ovog sajta što imate instant withdrawal novca. Tako da ne morate da brinete kad će da mi legnu pare, kad će ovo, kad će ono. Odmah leže bato. Imate link u opisu ovog klipa, tako da kliknite brzo, meni pomožete mnogo. Odradite svoje trejdove i sve što vam treba, a mi se puno zahvaljujemo Market.csgo što su sponzorisali ovaj video. Znači imamo, brate, prvo GOAT mape, to su najbolje mape. Koje to je koza kao. GOAT, da, kao Ronaldo. Može da... Ronaldo koza. Ronaldo je GOAT, greatest of all time, bre, kakva je koza, bre. Pa ne, bre, to stavljaju kod Mesija, valjda. Ja, brate, sve nešto vidim kod Ronaldo da stavljaju u kozu. Dobro. Onda imamo drugu, može da prođe. Ima priču, neka hvala i bot novke mape na kraju. Eto što vam priča, eto. Dobro. Tako da. Možemo da krenemo, a? Jesi spreman? Brate, rođen spreman, ajde. Ajde da vidimo. Aztek. Šta kažemo Aztek. Za Aztek, da. Aztek, neka hvala. Neka hvala, a? Mo, neka nisi hvala, neki fan. Ne, pogotovo kad je padala kiša, a ja kompjuter 30 FPS-a. Na Azteku, pa nije prelazilo 10. Pa znaš da sam ja možda u CSGO Aztek odigrao, pa dva puta možda, tri. A na serverima si igrao s tobom. A što si ubacio pet Azteka tu, brate? Evo ga jedan, evo ga tamo još jedan. Nisu svjeseci majmune i jedan to... Ancient. A! Kako isto, brate. Ista slika, brate. Sve lud, ništa, ajde stavit ću naočare, izvinjavam se. Ajde stavi naočare, molim te, pošto ovako ne možemo, ne možemo ovako da radimo uopšte. Stavit ću. Ajde, Aztek, neka hvala misliš, a? Ma neka hvala, ti? Pa i ja bih rekao, nisam nešto igrao. 1.6 mi je bila vrhunska mapa na public da igram to. Ali ako gledamo CSGO samo, neka hvala, rekao bih. Dobro, složili smo se za to. Dust 2. Gde ćemo da turimo Dust 2? Kude ćemo turimo? Većina ljudi bi rekla da je to najbolja mapa ikada. Ja bi, ne znam, negdje između ima priču i može da prođe. Nije mi Dust nikada bio ono, wow. Nije ti Dust GOAT mapa? Dust 2? Ne. Po mojem mišljenju ne. Ja mislim da ljudi u komentaru uopće neće se složiti s tobom, a? No, pa šta, mene briga, imam svoje mišljenje, bro.
A šta? Tako treba bre, Sigma mail, sad ću molim te, znaš onda napraviš onu facu Sigma, ono, se obrvalo. Čekaj da probam, Tito u editu. O, brate, čekaj, moram gledati sebe dok to radim. Ma beži bre, budalo, znaš na što ličim. Ja sam sad pokušao u isto vreme, ja mislim, bok je na što radim, žalju to da liči iskreno. Ali dobro. Znači, Dars 2 kažeš, ima priče, dobro, može da prođe. Po meni je možda i GOAT mapa, nemam pojma, nekako najpoznatija mapa, koga god da pitaš za Dars 2 znaju. Ako to gledamo... jeste, brat. A ti nisi volao Dars 2, jesu ti jahali čiteri na matchmakingu na Dars 2, ja? Pa zapravo, najviše jeste bilo čitera na Dars 2, ali ne zbog toga, vrate, nego... Ne znam, jednostavno ne volim tu mapu i to je to. Od samog početka što sam instalirao CS, nisam je volao. Ajmo da nek bude može da prođe. Ajde, stavit ćemo je sad tu, pa u odnosu na ostale mape možda ona i ode negde drugde. Vidjet ćemo za ostale. Imamo dva put Aztek i dva put Dust. Iz nekog razloga. A ja malo pre kad pričam, ti ništa. A ja malo pre kad... Ti si rekao... A, ti si, aha, okej, okay. Dobro, da. Ne, ljudi, ne. Onda ja lud, i onda ja lud, da. A šta ću? Ništa, idemo dalje. Mr. Cobble. Cobble, brate, ima može priču. Da prođe. Ima, ne, a? Može da prođe. Meni je Cobble to u ravni sa Dust dvojku. A meni je nekako ta mapa, nemam pojma, nekako na cete strani nisi mogao da radiš ništa osim da čekaš. Može da prođe, bi stavio neke što su ono... ako je Cobble može da prođe, onda je Dust 2 the GOAT. Iskreno. Pa onda stavi Cobble ima priču. Evo, tako može. Onda stavi... To Inferno, je... GOAT mapa. To nema, GOAT, ja mislim. Brate, to je jedna od najvećih mapa koja postoji. GOAT, to Inferno je GOAT. Za sve, brate. Funny. Competitive, rotacije su dobre. Ja ne znam ko može da kaže ne voli Inferno. Aj samo probaj napišeš u komentarima. Samo probaj. Samo probaj. Wait, i vidjet ćeš. Neću ti šalic. Neću smeti. Miraž isto po meni GOAT map. GOAT, Miraž je najbolja mapa u... Miraž je GOAT, iskreno. Jedna i druga mapa vrhunske. Tuscan! Ja sam igrao na matchmakingu sad kad je izašla. I rekao bih da ima priču. Ali mi je previše nekako svetla. Pa ja bih isto je stavio negde ima priču. Ima priču, može. Da li je pre Cobble? Nije pre Cobble. Cobble tu, pa... U stvari ovde ćemo Miraž... Ispred, da, ispred, bolje. Bolje mi Miraž. Dobro, Aztek ovo je još jedan i Dust dvojku nećemo da računamo. Sljedeća je Italy. Italy. To ja ne bi igrao, jer ima nešto nekakva. Niže od... od bot novke. Da. Nema, ja mislim da mora da ide u bot novke mape. Ma tu, brate. Ma da, bre, Aztek bolje. Ovo je jedna od tvojih, a? Šans. Ma, brate, Italy ne bi simo ni hide and seek na Italy mapi, brate. Ovo je Office sljedeća. Office? Šta Office, kažemo za Office? Brate, možda ćeš da se smiješ, ali meni nije loša Office mapa. Šta ti, ima priču? Ima priču, da. Kod mene neka hvala, ali ajde, može ima priču kao treća tamo. Za sad, da seri. Vertigo! Vertigo! Može da prođe. Pa može da prođe ili ima priču po meni Vertigo. Da, tu negdje između je. Bolje je svakako od Tuscana i Office-a, ali pazi. Da li je bolje od Cobble? Da li je bolje od Cobble? Pa brate... Onda da bude prva ovdje u ima priču za sad. Može da bude. Dobro. Anubis! Ja Anubis ni jednu mapu nisam odigrao, ali sam gledao. I deluje mi da je poprilično fan, rekao bi da može da prođe. Samo fan, brate, znači Valorant mapa. Valorant grafika, boje, samo, evo, ja sam je juče pustio i imao sam osjećaj, gledao sam kad će mi ulti. Znači, brate, ne mogu verovati šta. Pa, brate, negdje ima priču, lošije je Dust dvojke, ali je gore od Vertiga.
Gora od Vertiga ti je nos. Ma gora 100% od Vertiga. Uff, ajde stavit ćemo je tu. Ja bih rekao čak i može da prođe. Neko mi se čini da, da je... Pa onda je ti stavi ispred Vertiga. Onda naše mišljenje moraš da spojiš i onda je ispred Vertiga. Ajde, prvo u ima priču. Imamo agency. Agency? O, to mi je, brate, bot novke mapa, a? Brate, ako pitaš, imam ja jednog drugara. Dobro. Čiđoj. A. On bi ti stavio goat mapa, on samo agency igra. Samo to. Agency igra lik. Ali ja, ja neka hvala, brate, bolje mi od Italy mape, realno, brate. Ajde, agency bolje. Bolje. Ali, čekaj, neka hvala je Aztek isto i agency, uff. Dobro. A, sljedeća je Assault. Assault mi je goat mapa, iskreno. Assault je možda najjača mapa ikad napravljena, ne, bez prdje. Jesi igrao Assault? Jesam, brate, beži bre, kakav Assault mapa bre. Goat, zar nije goat mapa Assault? Ma beži bre, kakav goat mapa, jesi lud? Ne bi se složio za goat mapu kao Assault, a? Pa čekaj, ti stvarno hoćeš staviti goat mapu? Da, brate. Ma ja ne bi stavio ni u kategoriji bot novke mape. Stvarno? Ni tu i u lošiju. Ne, brate. Ne, kako, pa, brate, tako za Assault? Assault, brate, ne znam. CS1-6 mapa, brate, tamo možda. Ovdje nije. CS1-6 Assault, možda negde tipa neka hvala prva, ajde. Pošto si takav lik, čim ti hoćeš bot novke, ja goat. Možda ima priču na kraju. Ajde, stavi. Ima priču, stavi. Da tu na sredini da se nađemo. Njuk može da prođe. Njuk mi je popredačio dobro mapa. Može da prođe, da. A kako ti je bila pre update? Pa nije mi našto bilo, previše city sided, sad je i okej okay da si igra. Da, brate, tamo uzmeš, brate, 14-1, uzmeš tu jednu rundu na te strani i budeš to, da, ima šanse to za me. Ima šanse. Ima šanse, da. Overpass. Ova je dobra. Overpass, goat. Overpass, ne goat. Nemoš, brate, Overpass ma, je jedina CS go... Ma koja, ma koji goat Overpass je, normalno da se priča. Nemoj da priča. Ma, prvo, si, možda... to je jedini... To je jedina mapa koju je napravio CSGO team. Pa vidi se. Znači, eto šta vam priča. Vidi se, eto. Znači bukvalo možda sredina ima priču. Overpass. Dobro, stavi je. Ja, ja ti goat, je stavio. Dobro, radi ti da, goat, ja sredina ima priču, nek bude može da prođe na kraju. Meni je Overpass bolja od AS dvojke, po mom mišljenju. Hmm. Više volim Overpass da mi padne na Faceitu kad igram nego DAS dvojka. Mislim, pre dok sam igrao Faceit da se razumemo, pošto ja Counter nisam upalio dugo, a ne Faceit. To ja. Ja kad bi ušao na Faceit, brate, mislim da bi me tražili po IP adresama gdje živim da mi naću za igrač. Cash. Cash. Goat. Goat. Goat, goat, brate, cash mapa. Mada... Za... Jao, nikad. Ako je DAS 2 može da prođe, kako, ne znam, ne. A stavi onda i DAS 2, stavi onda i DAS 2. Ej, DAS 2 je GOAT mapa, ne može DAS 2 sa Overpassom i Nukom da bude. Ovo su tri, Balkansko trojstvo i Cash, možda Balkansko četvorstvo. Ovo je četiri mapa gleda. 100%. Nikada im neću oprostiti to što su mi Cash izbacili, onako da više nemam da gledam onako profi mečeve. Da, slažem se, bilo je zanimljivo. Bilo je kao DAS dvojka, samo idu i nabadaju se u glavu. A lik je više ubacio duplikato, ćeš da se menjamo, brate, gledaj. Ja da se tapkamo posle, znaš što znači tapkanje? Ne znam, objasnim. Pa znaš ono kad staviš, pa ono staviš kako se kaže, sličice. Sličice staviš na mapu. Tebra, zaboravio sam kako se kaže, ja. Čekaj, brate, sličica, najdefaultnija reč u jeziku. Deca prvo nauče sličica, pa onda mama i tata, brate, i ti ne znaš. Ne znam, brate, imao sam brain lag, ozbiljan brain lag. Staviš sličice onako na pačke, onako ih udaraš rukom, nešto. Da, brate, znam šta je tapkanje. Pošto me trološ onda, što objašnjam ja ovdje kog... Zato što si pogodan za takve stvari. Dobro.
I'll move on. Train, šta mislim o trainu? Train, ali ima priču. Ima priču, ali negde gde ima priču? Da li je bolje od Tuscana, Cobla, Vertiga? Najbolje od svih. Ne, nije bolje od Anubisa. Mada? Nije bolje od Anubisa, Train. Mada? Ajde, s obzirom kako si igrala, ajde, može da bude tu. I na kraju! Ancient! Ancient ti, brate... Mislim da se neće složiti sa mnom, ali ja smatram Ancient tu negdje kod Overpass. Pa, slažem se. Možda čak... Meni je bolje od Overpass. Možda mi je bolje i od Nuke. Jer tu je negdje. To je zapravo jedna od najboljih mapa koju je Hunter ubacio u prethodnih... Pa u prethodnih. Ikad. Predobro. Da li se slažemo s ovom listom na kraju, a? Ja u potpunosti. To je to, brate. Slažeš se? Da, Italy mapa, brate. Pa gdje ona završi sama dole? Žao mi je, brate. Pa, možda su bile još neke mape, još neka bi završila dole. Ma, spusti Agency dole. Agency? Ma, da. Pa, realno, nije nešto. Agency je nešto. Nije, mada aspektu neka hvala, ne znam da li se slažem s tima, nema vez, ti se odlučio. Ti se odlučio. We'll be right back.